Srpska napredna stranka, gradski odbor Kruševac, nastavlja sa predizbornim aktivnostima gde na više postavljenih štandova u gradu sa građanima razgovara o dosadašnjim rezultatima i aktivnostima planiranim za naredni period. Sa medijima je danas razgovarao kandidat za odbornika u budućem sazivu Gradske skupštine u Kruševcu ispred mesne zajednice Pepeljevac, Dejan Petković. U mesnoj zajednici Pepeljevac do sada je urađeno dovoljno. Mislim da u budućnosti imamo velike planove. Naš prioritet je u svakom smislu je kanalizacija koju ćemo sprovesti u sva tri sela, a mesna zajednica Pepeljevac pripadaju i selo Vučak, Lukavac i selo Pepeljevac, tako da ćemo akcenat baciti na kanalizaciju da bi našim građanima život bio što bolji, na asfaltiranje ulica, na asfaltiranje terena i uređenju školskih terena da bi naša deca živela zdravo i srećnije u budućnosti, da bi imala gde da svoju aktivnost izraze na pozitivan način u skladu sa, da, u svom mestu. Inače, Pepeljevac je velika mesna zajednica i u njoj je bilo dosta problema koje smo mi pokušali i rešili. Samim tim otvorili smo ambulantu, uradili smo puteve, uradili smo igralište koje 50-60 godina u Lukavcu nije imalo, uradili smo dva asfaltna puta i pokušavamo da našim građanima približimo grad selu. I sve što radimo, radimo za dobrobit naše dece, za njihovu budućnost. Pošto ja imam dva deteta koje su na fakultetu, želim da moja deca budu deo ovog grada i želim da žive tu, jer sam emotivno vezan za njih. Zato i 21. u nedelju pozivam sve moje sugrađanine, meštane mesne zajednice Pepeljevac, da izađu što većem broju na biračka mesta i da daju glas za našu decu, za bolju budućnost i za preporod ovog grada.